Htela bih izuzetno da se zahvalim gradu Pirotu, Domu kulture Pirot i svima koji su inicijatori ovako jednog lepog konkursa na kome sam učestvovala. Vi ste mi ulepšali ceo život i ulepšali ste mi današnji dan koji je inače Sveti Trifun, zaštitnik vinograda i vinara. Ja sam iz Vršca i onda mi to mnogo znači. E sad bih htela nešto da kažem, potrudit ću se da ne budem opširna. Ja sam starija žena i počela sam da pišem tek pre nekoliko godina, prkoseći zakonima biologije, i čak sam izdala za moje godine, to čak za mlade i nije, za sajam knjiga, izašao je moj književni prvenac u izdanju Prometeja. Knjiga se zove Vršac mog detinjstva. Ja sam izuzetno srećna što sam iz Vršca. Verovatno svako najviše voli svoj grad, ali ja moj grad izuzetno volim, mislim da je najlepši na svetu, a pomalo sam i kompetentna, sam dosta putovala u životu. E sad, ja sam baka dveju unučica, to mi je najveća titula u životu, i moja mlađa unuka je vrlo aktivna u školi, često učestvuje na nekim konkursima, isto verovatno je na baku, recituje, pisala je skečeve i tako. I onda ona meni, bako, ona kaže meni, pošto ja vrlo često idemo, imam divnu snaju, o sinu da ne pričam, jel? I često idemo kod njih na ručak i onda ja posle ručka njima pročitam po jednom svoju priču. A pišem i pesme. To malo manje uspešno, po meni. I moja snaja kaže, Đurđa, zašto ne bi pročitala bakinu pesmu na danu škole? A ona kaže, pročitat ću kad baka bude afirmisani pisac. E sad mislim da je moment da kažem da sam pomalo afirmisani pisac. Toliko.